Ovog mog, Mislim da si pripremio? Ne, si pripremljeno. Evo ovog mog omiljenog čoveka i opet u mojim videima. Šta radi? Budući muž. Možda, znam. Au. Teške reče da padne. Ne znam šta da ovo kažem. Nisi očekivala. Pa iskreno, što si me zaprosio ili ne skide mi naočar od ružnosti? Što si to mene zaprosio ili što? Pa ne, to samo klip. Pa ne, znam. Mislim, ono, da. Bože, strašno. Pa nije što je, što? Zabalo se. Zabalo se. Nemo. Skroz se zabalo se s moje fans devojče. Dođi vamo. Aj, pričaj ti ovim ljudima. Šta si ti... Šta si ti danas, ovo ide na YouTube, inače. Ne, nemoguće. Ne, moguće, ne, tako on... se ponaša i klip. Ne, ovo ne sme da ide na YouTube. Ovo ide na moj vlog, izvini. Ljudi moji, ovo nije istina. Ovo jeste istina. Kako ti je kafa od porezu? U porezu je odlično, kafa obavezno posetite. To je, znači, nalazi se na Crnom krstu. Mislim na Voždovcu. Ajde, prestaj. Od sve ću samo ja pričati ovde. Pošto on više ne zna šta priča. Ja sam ništa. Radio, ljudi. On je radio, ja ništa nisam radila i ja sam uvijek spodržena za snimanje klipova. I ljubim vas i vidimo se malo kasnije. I podriš ljude. S Bogom. Pitali smo se još nečega, moj Nešo hoće da vam prenese njegove utiske iz kafane u kojoj je bio pre dva dana. Ja ću ti rado pomoći u svemu, ja sam human. Bio sam iznenađen ovaj atmosferom. Dobro. Današnjom omladinom. O, dobro. A koliko vi imate godine inače? Pa, 93. Da, pa dobro, niste vi ovaj. Pa da, ali video sam izlazi 96. Kako ne znam, tako da to je najveći procenat. I najomiljenije pesme su bile, što mi je najinteresantnije, sve su bile vezane za biznis. Mislite, za money, za money, da. Money. Ne, te, to je, bio sam u kafani. Znam, razumim, naravno, ja sam. I bile su, da kažemo, najomiljene pesme su Vadi, vadi pare, sušu da ne pare, vadi, vadi sve pare, bre, tebi da kupi me čuva, meni bebe. I ti si rekao, znači, meni pre nego što smo uzeli se snimamo, da su devojke postale sponzoruše, na što sam ti ja odgovorila da nismo mi postale sponzoruše, nego ste vi prestali da budete muškarci i džentlmeni. Da se otvaramo, da vadimo pare. Naravno, jel ako hoćete da budete muškarci, gde? Jel, trebate da budete, izvadite i pare. Pare. Možete neki, većina ovih polirana. Onda vadi, vadi. Pa ga usadi. Tako da... Druga je bila omiljena, koja beš? Bela Ciganka. Bela Ciganka, da. Hoću kuću da mi kupiš, da me maziš, da me ljubiš, sa mnom ništa neće da se boli. Na tvoje će majka da me voli. Devojke, ovo je najbitnije, da vas... Majka voli. Da vas majka od vašeg izabranih pa voli. U suprotnom izgubili ste ovaj... Na kecu. Na keca, ja to znam iz lečnog iskustva. Da, da. I treće je bila čak i dijamanti. Da li to se pamti? U zoru bi se i bajadere, podne zlato i orhideje, vino i dijamante, to je način da se greške plate. Eto, lepo kažem. Tako da, skupite dijamante, skupite pare BMW i krenite u kafanu. I krenite u kafanu, to ću mi upravo da uradimo. Vidimo se. Sam ugasio već. Ovo je bilo dobro, ovo je bilo, jesmo imali temu. Da.